Dosta broj ljudi ponovo Minecraft, ja ću igrati sam Minecraft, jer čekam da dođe Ahmed, ne znam, rešim neke probleme kao da nam je zaključena ta reda, kao da nam je zaključena reda, ne možemo da uđemo, ne može on da uđe, ne može. Znači, kao da je meni zaključena reda, on voli da uđe u moju redu, ali je zaključena. Njegova šteta, ja ne znam šta da se radi. I mi sad lepo da vidimo koga imamo. Aha, eto ga tamo svet. I mi sad ćemo lepo da krenemo ka svetu. Ovdje tapka. Ovdje tapka, nema. Ovdje tapka. Može. I mi sad polazimo lepo ka svetu. Ovdje vidimo jednu kuću. Poslije ćemo da vidimo što ima u toj kući. Prvo da vidimo šta ima ovamo kod pečuraka. Da li ima neka kuća ili šta. A i mi trebamo lepo da krenemo kod pečuraka. Ajde da vidimo šta li pečuraka naš. Sunce ljudi. Hvala ti sunce, što više nije kiša, još sam kišnija. A ljudi, ja sam napravio jedan svoj skin, ali moj, jer ja imate skin editor, tako ga napravite dobro. Možete da ga ofarbate, imate farbe tamo, znate. I tamo ga evo sve. Sad idemo ovim putem. I kreće ovaj put. Ajde. Buđeva hrana. Kuća. To ima časta. I ljudi, našli smo čast. Na pici. Regeneration. Lek. To, baby. Pada noć, ovdje imamo krevete. Super. Ali pošto da nam sad ne pukne kripe na očiju, moramo odmah da zaspemo. San, ovo nije ni san. Sad mi smo to lepo uradili. I što se tiče to što smo uradili, vidimo jako dobre napitke ako nam nešto zafali. I vidimo tamo da treba da se zapali nether portal. Ali kako ćemo mi to da zapalimo nether portal? Vidjet ćemo može li to u tim dalekim epizodama, dugim, kad budemo 30, 40 epizode, idemo u taj nether. Možda budemo imali neke geomanske stvari. Evo čekam, ova reda je super, zahvaljujem se tom Hedeniju što je
napravio tu redu i on je onako youtuber. Vidim da ima 37 miliona ovija, subscribera. I ja sam video zamalo da pademo. Nošću mi neš prestravi. Ja sam kao imao 37.000 subscribera ili 3 miliona. Nemamo pojma. Sad ćemo mi da odemo na tu. Ali nam fali ugalj. Ja sam one noći video ugalj. Na onaj svijet. Sam video ugalj. Sad ćemo mi to lepo da spakujemo važne stvari. I kreće video. Sekira nam ne fali. Ni drva, a fale nam da se popnemo. Ali malo ćemo tamo kamene. Ne fali. I mi krećemo lepo ovako. I hajde. I evo ga ugalj. I mi odmah kopamo ugalj. Odmah mi kopamo ugalj. Srebra, možemo da napravimo mač još jedan. Ali hoćemo mi da tražimo za pik ugalj. Zašto ja ovdje uvek vidim samo po jednu stvarčicu. Evo ga rudnik. Cool. Cool. Zašto mi ovako sve vidimo? To je cool. Daj, i ovdje ne trebaš da postiš. Ovdje imamo lapisa. Ako je lava u pitanju, lapis je onda ti. Idemo da uzmemo lapis. Lapis! Ovaj rudnik je super. Valjda čovjek se stavio lapis i srebra na ovom rudniku. Nije dostupan internet. Ajde, nema veze. Go online. Samo vi pritisnite go online i dođe vam internet. Evo ga lapis. Pali. Skaču njega. Evo ga. Lapis je tu. Sad idemo do ovoga. Srebra, evo ga. Evo ga ugalj, a da li možemo da prošljemo? Ne možemo. Eto, pazite se, čvrsto. Lava. Emeraldi! Ahmed, emeraldi! Zlata! I idem da ispečem ova srebra. Ali puš lava. Ljudi, lava je lava. Šta da se radi? Idem ispečem 8 srebra i napravim srebrni pik. Ali šta da se radi? Zbog toga što je tu lava, moramo da je zatrpavamo i da napravimo obsidian. Enchant table. Ne smemo neke greške da napravimo, jer moramo da napravimo enchant table. Ako ga napravimo veliku grešku smo osvojili. Znači veliku grešku. I ljudi, sad moram pokupimo ovo srebro. Ne mali, što je došla voda, ali samo da nije došla do lave i trebalo je doći do lave. Da, dobili bismo obsidijana. I sad mi pošto imamo 5
srebra, 16. Idemo da izlazimo ako se nismo valjda zaglavili. Ovdje se neđe nismo izgubili. Samo se Muhamede čuvaj. Aman, daj pa to. Zaradi smo 8 srebra. Daj. Ja sam ovdje. A evo ga izlazi. Ovaj pik mi se istrošio. Sad ću drugi pik da napravim. A nemamo šporet. I pošto mi nemamo šporet, imamo kamen, ako da imamo... Ako li mi ovo imamo zajednički stol. A samo treba da se ima zajednički stol kod villagera. Villageru ima zajednički stol, imaš. Gdje je villager? Oni se stiču se. Villageru. Kuku da nije umro. Da ga nisu govna ubili. Imamo znači uglja. Možemo se ugljem da s ugljem možemo da napravimo. A ne možu.